Ako se plašiš da se ne ugojiš preko praznika, ovo su savjeti koje delim sa svojim klijentkinjama, im pomaže da ne izađu posle praznika sa nekoliko kilograma viška. Prva stvar jeste unos proteina, znači treba da ti to bude neki prioritet, posebno za doručak. Kada doručak kreneš nekako kvalitetno, manje su vjerovatnoće da kasnije nekako pokvariš, što se kaže. Druga stvar jeste da se više krećeš, pritom ne mislim na trening, mislim više na neku šetnicu. Ono što daje prilično dobre rezultate u smislu održavanja jeste da pojedeš tortu pa ideš sad kažeš sad ću 10.000 koraka da odradim zato što sam pojela tortu. Ne, nego da imaš neku redovnu aktivnost poput šetnje, recimo imaš 5.000 koraka svaki dan. To je vrlo jako lako ostvarivo. Nećeš sebe opteretiti sa tim da ti moraš nešto ili da se kažnjaš zato što si jela ili pokušaš da napraviš balans, nego se jednostavno opušti na to jedno malo manje od sat vremena hoda. Treća stvar je da ne preskačemo treninge, odnosno ne pravimo mjesec dana pauzu na treningu. Ja ne vidim razlog zašto bi pauzirali mjesec dana, ok, nedelju dana, ok, 2 nedelje, ali mjesec dana pauze treninga je realno potpuno nepotrebno.